Ne haber? Stomak sıvası ya. Ha. Ali ima mali stomakić. A? Pa kad bi izdepilirao, ne bi se to ni primetilo. Veruj mi kad ti kažem. Veruj mi. Pa napolju si ću da skinem ono krema. Ma kakve kreme, sutra te ja vodim na depilaciju. Gdje, ovo sa ovaj gornji deo? Ma to donji, taj donji deo. Ovo. Ja sutra idem, da, ja ću da ti povedam sa sobom. To boli, ali uvijem. Aj, preboro, to dva cima, ništa, ajde. Preboli, jesi ti radijet? Sam normalan, ja. Sredi, nemaš tri dlakite. Nije, bio sam sebi koji fan. Dovod. Pa tamo. Ovo ti boš imaš šumare. E, Boro, bele su ti gaće nešto. Bele? Pa pogledaj malo bolje, napred. Gdje ovo, to je stalo, to... To je šina. Šina. Bališ gaće? Šta? Bališ gaće kad se vapiš imao. Si ne sta, ne sta. Gledim. Jo, Bož. Ozbiljna kriza seksa udara. Bebe? Kako nije? Ono što je žensko, si malo. Bolje ubrati, ništa. Kako zatvoru, brati, šta će? Šta će? Reš se meni sada. Zatvoru, znaš, ovdje barem i gledaš žene, pa ti nije dobro. Bilo kakve da su žensko. Jasno mi je, Miki, ovaj ti daj šta daš. Samo da dođi. Možete ti nam da vidiš šta će. Ja imam šanse. Šta pa ne radim? Baga to veri bi adavata, ali to je. I Miki je već. Pa vidim kao deo, trojki. Pa kao? Krišu, no ne znam. Ne, ona... Če se sazna, 30. Ona sama kaže se. Ja. Si glup. Trudna žena. Ovo ti ti. Ovo si glup. Bio bih. Kad je Mira mogla stolica, onda te preradi. Pa ni on nije bio ništa bolje. Legno. Sad je Mira druga situacija. Sabolim se. Opet si samo, brat. Tu su tvoji drugari. Iz detinjstva. Tvoje maloletne godine. Jo, te znam da kad si maloletna bila. Zamisli. Ej, bre, budalo, vežbaj tu i sad izađemo ovdje smrdio. Evo, još ova serija, znači evo koji... Da slušao, ovo je fan. Mislim, ja i to, ja ovo uradim i to je to. Ja isto, da ti misliš. Pazi u glavu da si umreš. Nasmej se. Vidi se samo taj stomak, te dlake skloni i ne vidiš, ne može da radi stomak. Dobro, no, sve super, taman. Da će Ajla da se namoži, pičko. Hoće. A? Hoće. Si vidjela kako izgleda? Aj bre, Boro, pitaš me jedno pitanje 65 puta. Kad sam te pitao? Kad nisi. Kako izgleda Ajlica? Lepo ima dugo kod, baš je lepo. Koliko rovodi? 24. Koliko? 24. 24? Ona je još starija od tebe. I tvoj jadni. Imaš u grupi one maloletnice i to. Imam dve. Da li si piše peticija sada? Da se vratite ti i Jackson. Stavim slava. Piše se. Sam mi se dalje postoji grupa. Da. Verujem. Srećan si, leti kakve vas. A napolje, bre, kad se pisalo, kad su Teodora i Anđela imale one svađe i... Ko je beše još? Sam ja bila napolje. I? Ono, pravile se grupe kao... Na Instagramu je to kao da se vrati, znaš, izbacivali njihov slike. Fazno pravila svađa 5-6 dana i to. Da se njih moja vrati? A da. To bilo je... A da se to pravile ljudi? To bilo u... Ko pravi, bre, to? To je stvarno ima zaluđenika sa tim. Skandalu i za to. Čekaj, kako? Postoje zaluđenici? Aj, bre, bolestno.
se dešava, vero. Kao nisu zadali da se pomire 6 dana. Ko to radi? To oni koji se lože na nju, oni koji se lože na njega, 100%. To tako ide. 100% i tebi i mače ima tamo. Gde ima, Kris? Pa ti dala si ti napolju da to nema. Kad si bijela. Si ti normalna, jebote, ljudi moji, svi koji znaju za to. Jo, jedno je retardi, njeni mogli pišu da smo zajedno. Da se znalo, mi nikad nismo zajedno bili, sti lude. Ako... A ne pravi sigurno tvoje ljudi. Po, ne pravi moja, ali ne pravi ni njeni. Jer njeni su pisali beže njega. Si normalan je. Ajdemo. Ajde. Ajmo u bazen. Ja. Pa možda ću. Ti možda zagledaš, da zadeš vodu. Ja idem da jedem, boga mi neću. Kaj prodavnica, harali smo njom, jebote.